Odakle ti lova, odakle Ferrari? Ne, skupe stvari. Zatečemo te u školi, tvoj drugi posao, pored pevanja, je da radiš u školi. Prva stvar, radim kao učitelj, nisam kao nastavnik muzičkog, ali kao učitelj, ali imam toliko divnu školu, toliko dobru direktorku da prosto usaglašavamo i ona i ja moje obaveze i stvarno mi izlaze u susret maksimalno. I ovo radim iz ljubavi, svi znamo koje su plate u prosveti, stvarno mislim, nema potrebe pričati o tome. Ovo je moja druga ljubav, velika, ali i prva ljubav i tako. Mučila se, kako da ne, preko noći je uspela sve. I ovo mi dođe, veruj mi, kao neka oaza mira. Ja ovdje dođem, 3 sata mi je radno vreme, prosto s dečicom se onako ispričam. Ovo je novi singl, ima veliki broj pregleda na YouTube-u i na društvenim mrežama. Kako reaguješ ti, kakve osjećaj kad znaš da je tvoja pesma odlično prošla? Pa znaš kako, tek je krenulo, toliko smo dugo radili na tome da prosto sad onako uživam. E, jesi strog učitelj, to što moram te biti mod? Pa znaš kako, trudim se da budem, ali nisam, iskreno. Nekako uvek nađem s decom taj drugarski odnos i mislim da je to ipak najbolje. Sad njima nešto tu stvarati averziju prema školi, biti strog, prosto mislim da to nije pravi put.